Da je ovo. Je li ovo moguće? Šta si ti koji đavo, ti nisi čovjek? Apsolutno ničega. Nešto mi udara. Vidi bre šta je ovo! Pronašli smo Jeff ubicu, jel ne zezaš u GTA 5-ic? Ljudi, kao što možete da vidite, 9 sati ovde gore, 9 sati je i mi imamo 24 časa da istražimo što više napuštenih lokacija, što više mitova, što više najjezivih i najstrašnijih mitova u GTA 5-ici. Tako da ljudi, ostavite like i ostanite do kraja videa da biste vidjeli sve mitove, a mi idemo odmah na prvi, ali prvo moramo da uzemo ovaj auto i da odemo do tamo. Ljudi, stižemo do ove lokacije i već možemo da vidimo tamo neke ljude koji nas rokaju. Sakri se, šta hoće bre ovi ljudi od nas? Šta je bre to? Čekaj, šta? Šta je ovo? O, molim? Šta si ti? Ovo bi trebalo kao da bude veštica inače, ali nešto mi ne liči na vešticu, kako god, sada ćemo da vidimo. Ajde bre, umri! Bre, gledajte vi ovo. Šta je ovo? Maskirani đavo. Ali ja mislim da je to to, da. To je to. Naš prvi mit je taj. Okej, ljudi, ovdje bi trebalo kao da pronađemo neko čudovište iz vode, tako nešto, nemam pojma. Tako valjda kažu da treba da se pronađe tamo neki čovjek. Ljudi, tamo je neki čovjek. Šta si ti? Šta je bre ovo? Ovo je zivije nego bilo šta što sam ikada vidio u GTA 5-ici. Molim te, samo plivaj. Šta? Tamo vidim da se nešto pomera. Ali šta je onaj čovjek tamo, majke ti? Nemam pojma, šta je ovo ljudi, stvarno nemam pojma. O! Nešto ruši, šta si ti čoveče? Jel mogu da te ubijem? Ladno sam ga ubio, ne znam zašto. Stvarno ne znam, ali tamo stvarno postoji neko čudovište, gledajte vi ovo. Šta je bre ovo? I neki ljudi se tamo pucaju. Jel to mene pucaju? Zašto mene pucate? Koji đavo? Molim? Zašto mene pucaju? Čekaj sada da ćemo da ubijemo ovo čudovište, ali tu ima još neki... O, tamo neko beži. E, nećeš da pobegneš. Odavde. Šta mi se desilo, ja ne znam. Nešto mi se desilo, jel ste vidjeli, kako god. Šta je ovo? O ne, približava se. O, ubit će me. O ne, uništava sve. Šta si, koji đavo ti? Gle, ubit će me. Evo ti, šta god da si. Nemam pojma šta je ovo stvorenje, ali ima da umre. Možda i neće. Možda bolje ja da pobegnem odavde. Pre nego što se vrati. Da mene ubije. Brzo moramo da stignemo do ovog, kako se zove, glisera. Brzo uđi, beži odavde jer ovo stvorenje ima da nas uništi definitivno. Uuu, kakav skok, dobar je. Uuu, tamo je onaj crven, idemo do njega da ga ubijemo. Vidim ga. E pa sada ćeš da mi platiš zato što si hteo da me ubiješ. Gledaj kako beži. E pa nećeš više. Idemo na sljedeći mit. Okej, ljudi, stigli smo do ovog mesta i na ovom mestu moramo da pronađemo nekog čoveka. Mislio sam da je ovo neki čovek. Znači, isključio sam travu kako bi mogli da vidimo lakše tog čoveka, tog demona ili šta li je već. Pojma nemam šta je, ali kako god vidjet ćemo ga. Valjda, trebao bi da se pojavi ovdje. Šta je ovo? Ovdje je neki grob, brate mili. Šta? Okej, za sad nema apsolutno ničega. Ovdje je bio neko. Bio je neko, idemo skroz gore. Eno ga! Jel to taj čovjek? O, jel si ti taj? Evo ti! Ne mogu da ga ubijem. Čekaj, šta je ovo? Šta je ovo, majke ti? Kakvi su ovo ljudi, bre? Evo ti! Na ti! Šta nosiš ti? Evo, Trevor? Nije Trevor. Zašto za svakog golog čoveka pomislim da je Trevor koji ide? Jel je mrtav? Čekaj, jel to onaj čovjek što se ovdje pojavio, što sam ga video? Ili? Ili je on neki ludak? Razumijem šta se ovdje dešava. Stvarno ne razumijem šta se dešava, vrate, ovdje. Okej, izgleda da se nijedan ludi čovjek više ne pojavljuje, tako da, ljudi, idemo mi na sljedeći mit, ne mit, nego na sljedeće ukleto stvorenje u GTA 5-ici. Kao što vidite, mi smo u Michaelovoj
kući i sada bi trebali valjda da odemo do kupatila ili šta već, ne znam, jel ovdje Tracy? Nema Tracy, okej. Okay. Jel ima nekog u ovoj Michaelovoj kući? Mislim da negdje uopšte već se. Ne, ovo je soba od Jimmy-a. Gdje ovdje treba da idemo? Ne, ovo je spavaća soba, okej, okay, ovdje se Michael presvlači. Gdje bre glupavi WC? Šta je ovo, koji đavo? Mrtva žena neka. Čekaj, jel će nešto se pojavi ako gledam u staklo, u ogledalo? Vidi bre šta je ovo! Jel ste vidjeli ovo, koji đavo? Jel ste vidjeli, ovo je duh? Evo ti duh! Ne! Zamolim da me ubije. Zašto ja ne mogu ovdje da izvadim nikakvo oružje? Što je sve zaključano? I juri me ovaj duh, gde god daje. Gde je uopšte? Sad je skroz nestao, jel da? Jel me zezaš, šta se ovo upravo desilo, ja pojma nemam. Ček, idem opet do WC-a, da ovdje i dalje ova mrtva žena. Jel će opet nešto se pojavi ako pogledam u ogledalo? Izgleda da neće, da je to to. Samo što sam ja sad zarobljen u Michaelovoj kući, zato što je sve zaključano. Ne znam zašto. Ti? Jel sam ja to video ovdje? Ili mi se učinilo? Ne bre, nestala je, nestala je! Jel mogu da otvorim ovo? Au, evo je, evo je, evo je, evo je! Sklanjaj se bre od mene, ne mogu ni da udari... Šta je sa ovim vratima? Šta je sa ovim... Ne može ni ona mene, ne može ni ona mene da ubije. Ali ljudi, šta je sa onim vratima? Jel ćemo da idemo kroz to? Kroz ova vrata, možda je ovo jedini izlaz. Idemo brzo kroz ova vrata, skoči, skoči! Gde sam ja, koji đavo? Gde sam ja, koji đavo sada? O ne. O bože, kako, šta se dešava bre u ovom GTA, u ovoj GTA petici, ja ne mogu da verujem. Ja ne mogu da verujem, moram da pronađem neki drugi izlaz, ova je napravila da ne mogu da izađem. E, ovdje mogu već da biram oružja, tako da sad ću da je sačekam ovdje. Nema je, nema veze, ja sam otvorio ova vrata, beži odavde, što da, gledajte ova... Lele, ova Michaelova kuća je skroz uništena zbog ovog duha. Samo da taj duh ne dođe na slobodu. Okej, ljudi, evo je ovdje jedna sekta. Već smo jednom gledali ovu sektu i vidjeli je, tako da... Ali su nas ubili, ali ovog puta neće niko nas da ubija. Sada ćemo da vidimo taj ritual, šta rade. Vidimo ovdje već neko spaljeno telo. Ali šta rade ovi? Gledajte vi ovo. Rade neki jezivi ritual. Koji priziva đavola, jel da? Jel će sad kao da se pokaže, ili šta, jel će mene neko da napadne, nadam se da neće. Sad čekat ćemo da... Gledajte ova tela! Gore! Okej, ovaj je ustao, evo ga. Aha, evo ga. Okej, evo vam! Evo vam drugu, sad ću da vam bat... Jao, jel mogu sa ovim da pucam? Jel može ovo nešto da uradi, može samo da ih baca dole? Nećete, nema šanse, ali šta da radim sa ovim đavolom? Lele, gledajte, ovaj je ustao! Gle, ustaju non stop. Neću valjda da me napadneš, ej. Evo ti, evo ti. Ne mogu da ih ubijem. Vatra, da li će da ih zapali? Evo vam svima malo molotovljevog koktela da se igrate. Evo vam ga. Nestao je ovaj đavo. Ovi su izgleda oživeli, napravili da žive zauvek, pa da. O bože, o bože, nisam opet uspio da ih zaustavim. Prošli put su me ubili, barem me sad nisu ubili, ali su zato postali besmrtni. Idemo mi na sljedeće stvorenje ili sljedeću urbanu legendu GTA petici. Gdje si pošao? Kako da aktiviram ja ovo? Opa, gledajte vi na šta sam naišao, ljudi. Tamo je neki zapaljeni čovjek, jel će me puca? Jel si ti... Nije, ovo je đavo. Gledajte na šta liči, ovo je đavo. Ej! Jel će nam je pucaš ili šta? Šta radiš to? Ma dođi bre ovamo. Evo ti ga. Pravo u glavu ću sad... Gledaj, što ima neki štit. Ne! Ubio me je! Okej, ljudi, vratio sam se nazad na ovo mesto i vidim da je ovaj... Gled, dva đavola! Gled, oni ga jure. Jure ovog... Ili oni jure na mene ili... Napali su ga! Ladno su... Ovaj đavo je napao ovog drugog đavola. Jel moguće ovo? E pa ja više neću da se... Ja nemam više ništa. Ja nemam nikakve rakete ni ništa. Imam ove rakete, tako da... Vreme je da ih uništim sve. Jao, napadaju mene ovi psi. Ne, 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 ne! Gde si pošao? I ti gde si pošao? Nisu sad zapaljeni izgleda. Onaj me tamo roka. U, izvinite psi što moram da vas ubijem, ali ako ste na strani đavola onda moram... Gle, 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 što me roka!
E pa dođi ovamo, sada ćeš ti da vidiš. Evo ti ga bre. Gle što je stao na noge, e pa posle ovoga nećeš. Gde bre nesto? Gori, gori. Jel ćeš da ustaneš? Oće da ustane, kako? Koliko imaš helta više? Gde da ga ja izrokam da bi umro? Gotov je. Gleda, gotov je, ali sam se i ja zapalio. Ja sam se zapalio. Ne. Dobro je, dobro je, dobro je, nisam umro. Dobro je, ubio sam ga. Lele, ne opet. Barem sam ubio đavola. Okej, ljudi, ovdje bi trebali da naiđemo na Pixi. Ne znam ni šta sam rekao sad iskreno. Ali koliko mi se čini, ovdje nema ničeg, ovdje je neki auto dobar, tako da uzet ćemo ga sada. Taman malo bolje da istražimo ovo mesto. Okej, ovdje ja apsolutno ništa ne vidim. Da li trebam da otvorim ovo možda, jel mogu nekako ovo da otvorim? Ili? Ne mogu. Da bacim ovaj sticky bomb. Ne, ništa. Jel možda na ovo trebam da bacim? Ništa. Apsolutno nemam pojma šta bi trebalo da uradim ovdje. Evo ga. Evo ga. Jel me zezaš, evo ga. Jel to Pixi? Jel me zezaš da je to Pixi? Da, jeste, gledajte, ima masku. A što nećeš da me ubiješ? Što nećeš da me... Ovo je besmrtan, ladno. Ovo je besmrtan, a gledaj kako me gleda. O, gledajte što me puca. Gledaj što me puca. Ne, ubit će me. Ubit će me, za malo da me ubije Pixi. O, zašto me puca, koji đavo? Gledaj Franklin što je zinuo. Evo ti glupavi Pixi, zašto me koji đavo pucaš? U glavu ću. Gle što mu se vidi maska sad. Šta je to puklo? To je to, gotov je. Taman sam pomislio da sam gotov ja. Okej. Policija stiže. O ne. Hoćemo samo da vidimo ovog. Šta je bre ovo? Mrtav Pixi me je ubio. Šta? Šta? Kako je ovo moguće? Okej, ljudi, stižemo do nekih lokacija, znači ovdje se pojavljuje Jeff the Killer, još neki drugi, druga stvorenja, ne znam ni ja šta će sve ovdje da se pojavi, ali već vidimo jednu tačku tu. Okej, kako je to tačka? Tamo nam se... Gledaj, šta mi je? Bre, šta je sa ovim Franklinom? Nešto izgleda da nešto nije dobro spavao. Čekaj, tamo vidim tu plavu tačku kako se kreće. Šta? Idi bre, odakle si se ti stvorila? Ovo je taj duh o kome sam vam pričao. Ne mogu ni da je ubijem, ne. Čekaj bre, imam ja shotgun, znači shotgun, dođi ovamo, glupavi duh. Ubio sam duha, duh ispušta krv, od kada duh ispušta krv? Ja stvarno ne znam, ali eto, sad ste prvi put vidjeli. Znači, ovdje postoji taj duh kog smo sredili. Odlično. Lagano. Ništa, ulazimo u auto, idemo sada do... Valjda Jeff the Killera. Znači, idemo ovdje do ove... Jao, ne, samo da ne uništim auto. Idemo do ove ovdje kao kuće neke, jel da? Jel tu bi trebala neka kuća? Da, jeste, evo je neka kuća. I tu bi trebali da pronađemo isto neki mit. Ali ja ne znam koji. Evil doll kao zla lutka ili tako nešto. Ili... Aha, evo je. Evo je lutka. To je stvarno lutka. Ali čekaj. Jel će da me napadne ili šta? Jel postoji ovdje nešto još? Ne? Apsolutno ništa. Jel mogu da uđem u kuću? Ne? Ovo je ta zla lutka, ali ona neće da me ubije, jel da? Okej, oborio sam je dole. I zapalio sam je. Šta sam uradio? Ubio sam je. Ne znam zašto sam to uradio. Stvarno mislio sam da će da me napadne. Kako god. To je to onda od... ovog mita idemo na sljedeći koji je isto ovdje u blizini negde. Trebalo bi znači samo da idemo ovim putem ovdje. I trebao bi da bude sa leve strane. Okej. Ovdje gore, pa gore smo vidjeli onog duha. Ovdje je groblje neko. Ali Jeffa nigdje nema. Možda ja nisam dobro pročitao, možda ovdje uopšte i nije Jeff. Jel si ti Jeff? Jeff! Nije Jeff. Izgleda da baš Jeff the Killera nema ovdje. Također u blizini i taj sljedeći mit je na nekom od ovih mostova, jel da? Ne, ovdje dole. Ovdje dole negdje, jel da? Ako se dobro sećam. Ili možda i ne. Ovdje bi trebao neki klovn da bude, ali nema ga nigde. Okej. Okej, onda.
Opa, evo ga. E, pa već smo ga jednom sreli, ljudi. Sećam ga se. Sećam ga se, vatrenog klovna. Gotov je. Gotov je, ljudi, odmah. Sećam se, bre, ovog klovna. Već smo ga jednom sreli. Na ovoj brani bi trebao da se pojavi kao neka statua anđela koja bi želela da nas ubije. Čekaj, već tamo vidim nešto. Već tamo vidim nešto crveno. Ali to nije ništa. To nije ništa, okej. Okay. Vraćaj se nazad u auto. Vraćaj se nazad u auto i ajde da vidimo da li stvarno postoji nešto tako čudno. O, evo ga. Jel to to? Ugledajte, bre, ovo je stvarno neka statua. Ne mogu ni da je udarim. I to se još kreće. Gle ovo. Glavo. Lele, šta? Stvarno statua postoji. Okej, jel mogu ja nekako da se okrenem ovdje i da se zaletim u nju? Da vidim da li mogu da ubijem tog, tu, taj mit! Evo ti! Ne mogu, nema šanse. Čekaj, ajde da pokušamo sam. Ne, Frankline, ne, ode mi auto sada, gde? Ne! Dobro, zaustavio. Evo ti malo ovoga. O, nema šanse, nema... Kako se uvek ovo desi? E, ljudi, ovdje... Treba da pronađemo jednog jedinog Slendermana. Samo što ja nemam pojma gdje bi mogao da ga pronađem. Trebalo bi da je ovdje negde. Gdje si, Slendermane? Gdje si? Nigde te ne vidim. Nešto me udara! Nešto me udarilo! Šta me to ubilo, koji đavo? Molim? O, je moguće odmah, samo što sam stigao do ove lokacije i odmah me rešetaju. Gledaj ovo koliko psa! Čekaj bre, to je onaj đavo. Pa da. Okej, ljudi, evo, stigli smo na još jednu lokaciju i vidjet ćemo sada šta ćemo ovdje da pronađemo. Trebalo bi da pronađemo kao neke gnome. Nemam pojma šta to znači. Neki, valjda su to patuljci neki ili nešto, nemam pojma. Vidite, ovdje je zablokirano, kao ne smije da se ide tamo. Ali, naravno da ćemo da idemo tamo. Pa šta smo mi? Okej. Neko me već napada, šta? Ovo nije gnom, brate, ovo je Jason. Ovo je Jason koji je mrtvi Jason sada. Okej, ajde da istražimo svejedno ovo malo, možda stvarno postoji nešto tako. Gnomi, molim te, gde su? Malo sam se zeznuo, ljudi, malo pre stvarno tamo i trebao da bude Jason. Ali sada, ovdje gdje idemo, tu su gnomi. Kako mi je to smešna reč, ne znam zašto, ali ajde da vidimo šta ćemo da pronađemo. Okej, bližimo se ovoj lokaciji, sada ćemo malo da se skoncentrišemo i da pokušamo da pronađemo gnome. Parkirat ćemo se lepo ovdje, ovo je pošao, okej. E, ajde idemo sada da vidimo šta je to, baš me zanima. Okej, tu su životinje neke. Jel bi trebali samo životinje da vidimo ili šta već, nemam pojma. Kako god. Tamo ima neko drvo koje je dosta jezivo, tako da idemo do njega. Jel možemo mi da se popnemo uopšte? O. Sve je u redu za sad. I šta čudno, idi bre, drvo me uplašilo, pa da. Okej, eno tamo ono drvo je dosta jezivo. Jel ovo moguće, ljudi? Jel ovo moguće? Klebre gnomi, jel će da me napadnu gnomi? Hej, čao, jel ste sa... Gle, šta mi radi? Jel me zezaš? Ne mogu da se pomerim sad zbog ovih gluposti malih. Uspeo sam da pobegnem. Šta je ovo, oni su ovdje sedeli ili šta, imali su čaj? Gle, ovdje krvavo nešto. Okej, ajde do... Lele, puče! Puče, ovo je pao? Okej, jao, ajde, beži bre. Gle ga, ajde, doviđenja! Šta? Postoji još neki, jedno... Ne, tamo je zec. Izgleda je to od ovih gnomova. Nema ih više, jel da? Neko me pogodio! Neki leteći! Ne bre, gle, ovdje je nešto. Šta je bre ovo? To je to, gotovo je. Šta je bre, gle, koliko krvi ispušta ovo? Gotovo, ubio sam ga. Šta je, koji đavo ovo bilo? I opet me nešto uhvatilo. Ne, ja ne znam šta je ovo. Jel to ova vrana bila?
Nije. Okej, evo, stižemo do sljedeće lokacije, do sljedećeg mita ili šta li je. Već vidim tamo neki dim. Već vidim da se tamo nešto jako čudno dešava. Tako da, ajde da vidimo šta je to. Preskoči ogradu i daj mi pušku obavezno. Šta? Zašto je ovdje dim? Idi bre, šta si ti? Lele, šta si ti? Gleda ovaj čovjek, idi bre. Ajde, umri više. Umri. Ovaj čovjek je besmrtan, ali... Evo ti! Ništa ne može. Gledaj, još jedan udarac i gotov sam. Brate, šta je ovo stvorenje? Gledaj ga. I dalje je živ. Ništa mu ne mogu ni sa RBG-om. Izgleda da ne može da preskoči... Može da preskoči ogradu, boga mi. Opa, gledaj sad. Malo je oslabljen. Nema šanse. Beži! Brate, ništa ne može da ga ubije. Lepo je dole, konačno. Nema šanse da ga ubijemo. E sada, ovdje bi isto nešto trebali da pronađemo. Ali nemam pojma šta. Apsolutno nemam pojma šta bi trebali da pronađemo. Znam da samo treba da dođemo na ovu lokaciju. Ali to ovo kao ovaj auto što je polomljen, srušen. Je li to što trebam da vidim? Ne znamo dakle ovaj auto, stvarno. Izgleda je to kao neka misterija ili šta već. E sada, tamo bi trebalo nešto da bude. Ja mislim da je onaj čovjek loš, tako da ćemo da ga sredimo odmah. I, opa, šta je ovo tamo? Šta? Šta je koji đavo ovo? Gle šta radi? Gle, puca me, evo i tebi onda. Gle, neće da umre. Šta si ti? Evo ti još. Jel ovo još neko besmrtno stvorenje, a? Da, gledajte, odmah se diže. Jel moguće? Ja nemam više eksploziva uopšte. Imam bombe jedino. Evo ti bombe kad već ležiš tu. La, koliko sam bacio bombi. I ako ne umre sad, ja ne znam kad će da umre ovo stvorenje ili šta li je već. Gledajte šta rade bombe. Nema je. To je to. Odlično, idemo dalje onda. E sada, trebali bi da odemo do onog tamo ostrva. E sada, trebali bi isto nešto da pronađemo ovdje neko stvorenje, ali koliko mi se čini ovdje nema ni apsolutno ničega. Okej, ljudi, stigli smo sad do ove ovdje lokacije i ovdje bi trebali da pronađemo kao nekog Nemesisa. Već čujem nešto. Ne znam šta je to, nikad ga nisam video, nikad ga nisam sreo, tako da već čujem neke eksplozije i neko podrhtavanje, tako da... Lele! Nešto se događa, jel to on? Vidim ga tamo. Vidim tamo nekog puca. Lele, nekog puca, jel to on? Šta si ti bre? Ček da uzem snajper. Da vidim šta je ovo. O, daj mi bre snajper, šta se dešava ovo? Da vidim šta je ovo. Gledajte vi ovo. Nemesis. Okej, idemo da ga vidimo izbliza i koga on to puca koji đavo. Polako, nemoj da me vidi. Gle samog sebe. Samo... dvojica! Beži, ovaj ima minigun! Gledaj, oni se međusobno biju! Jel moguće ovo? Evo tebi, glupavi Nemesise! Ovaj se ubio, o bože, jel moguće da se ubio? Dobre, krv izlazi iz njega, okej. Ovdje je još jedan, tako da njega ćemo sada da sredimo. A, nešto, gledaj, ima minigun! Lele, daj da ga vidimo. Šta si ti koji đavo, ti nisi čovjek. Ti nisi čovjek. Okej, rešili smo ih se. Odlično, znači bila su dva tu. Da li postoji još neki? Mislim da ne, jel da? Mislim da ne. To je to od Nemesisa. E ljudi, sada je potrebno da se popenemo skroz do one tamo planine. Čekaj bre, već vidim nekog. Jel moguće ovo da... Odmah mogu da vidim nekog. Šta si ti? Šta si ti bre? Neki čovjek vuk, molim? Evo, u glavu sam ga pogodio odmah. Mislio sam da trebam da stignem do go... Ubio sam ga! Šta? Pa šta je bre ovo? Kako su tako lagani bre da se ubiju? Gle, pada dole. Nemoj da padneš dole. Hoću da te vidim. Šta si ti? Ne vidim lepo. Kako god, evo ti još jedan metak u glavu za svaki slučaj. I samo da ja ne padnem.
Idemo skroz do gore. Idemo skroz do gore da vidimo šta se dešava tamo skroz gore. Da vidimo da li ima još nekakvo ovakvo čudovište. Nema, ovdje su mrtve životinje i mrtva neka žena, aha. Okej, to je to onda od ovoga. E pa ljudi, tamo bi trebao da pronađem Jeff the Killera. Tako da idemo sad na ovo ostrvo, idemo da doplivamo do tamo i da vidimo da li stvarno možemo da ga pronađemo ili ne. Dobro je, eto nas. Tamo je neka kućica. I tamo vidim nekog čovjeka koji trči i to je Jeff the Killer. Ljudi, pronašli smo Jeffa. Pronašli smo Jeff ubicu, jel me zezaš u GTA 5-ici? Gle ga. Dođi ovamo, gde si pošao Jeffe, glupavi? Opa, ne možda ustaneš nešto, a? Lele, gde si pošao? Lele, šta sam ga uduvao, gotov je. Gotov je Jeff. Odlično, nema ništa kod sebe, odlično, baš lepo. Ajde da vidimo šta se nalazi u ovoj kući. Da li postoji neka tajna ili nešto? Zašto je on uopšte ovdje? Nemam pojma. Šta? Neko plače. Neka mrtva žena, on je pojeo jednog čoveka, jel me zezaš? Ne mogu da uđem nekako ovdje? Ne mogu. Ova žena je mrtva. Šta? Ljudi, gledajte, ja sam se ovdje zgličao, ja sam ušao u novu klip i gledajte šta se ovdje. On drži ove tri žene u ovoj kući. Jel me zezaš? Bože, ovaj Jeff the Killer stvarno nije normalan. To je od svih misterija na ovom ostrvu, idemo dalje. I evo nas ljudi u zadnjem mitu i ovaj zadnji mit koji ćemo danas da istražimo i ovaj mit je o valjda klovnu ubici, valjda, ne znam, nisam siguran, vidjet ćemo kada stignemo do te lokacije. Ta lokacija je ovdje kod ovog Luna Parka, nemam pojma šta je ovo. Tako god, ovdje bi negdje trebali da nađemo tog klovna ubicu ili tamo skroz u stvari. Da, tamo skroz bi trebali da ga pronađemo. Evo ih bre, jel me zezaš? Ali oni mene neće da napadnu, ili? Samo me gledaju, gle. Samo me gledaju, okej, ostanite vi tu. Idem ja do tamo da vidim da li ima nešto. I nema apsolutno ništa, ljudi. Znači, idemo do ovih klovna ubica. Čekaj bre, neko me puca. Neko me puca, to je ovaj klovna ubica. Već krenuo da me napada, gle. Jesam ga ubio, evo, tek sad sam ga ubio. Šta? Lele, brate, već su krenuli. A ova trojica samo se... Lele, sve sam ih uništio. Okej, jel ste mrtvi svi? Ja mislim da jesu. Okej, izgleda su tu još neki klovnovi ubice, ne samo ova trojica, jel da? Pošto me ovaj pucao. Ali ne vidim više ni jednog. Reći ću da je to. Ništa ljudi, ovdje ću i da završim video. Nadam se da ste uživali, ako jeste ostavite like, subscribe. A mi se vidimo u sljedećem klipu. Pozdrav!